dan, dobri ljudi, gde ste, kako ste, šta radite? Dobrodošli u specijalan vlog na kanalu Vuk 1 Vuk. Zašto je specijalan? Iz više razloga. Pre svega, taram, 50.000 ljudi. Kad sam u teoriji razmišljao o ovom kanalu, razmišljao sam o tom broju kao nečemu što jednog dana želim da postignem, što smatram uspehom i što je negde dovoljno publike i tako dalje i tako dalje. U nekom trenutku sam prestao da se ložim na brojeve. Shvatio sam da je mnogo bitnija konekcija, zato vam odgovaram na sve poruke, zato sam toliko povezan sa svima i trudim se da pomognem. I negde sada u ovom trenutku mogu da vam kažem, pre svega hvala, najveći ste carevi na svetu. Vi ste selekcija od 50.000 stvarno najzainteresovanijih, najgotivnijih ljudi u ovoj fitness priči što se mene tiče. Tako da ono, ponosan sam na ovo, znam da sada idemo još jače, znam i kako. Zbog toga je ovaj vlog specijalan, 50-oma, brate. Druga stvar zbog koje je specijalan je ovaj logo i za mnogo sam srećan, brate, sija, naš kako, pogotovo kad padne mrak. I ovo nije nužno da se poklopi sa ovih 50k, nego sam želeo da ovo poklopim sa novim digitalnim proizvodom koji izbacujem, tačnije planom ishrane za ceo život, za svakoga, sva potrebna znanja da napraviš sebi u svakom trenutku bez obzira na ciljeve plan ishrane i čak da pomogneš i drugima, i to izlazi u petak. Dakle, ostanite u pozoru zato što ću dosta pričati o tome kako na Instagramu, tako i ovde, i negde, eto, bit će naravno pre-sale kao i uvek. Mislim da je ovo nešto najbolje što sam ikada napravio, tako da eto, barem ispratite šta je, o čemu se radi, mislim da stvarno mnogo vredi i da će to mnogima da promeni život. A ovaj vlog je i specijalan zbog toga što smo ovog vikenda bili u Banja Luci, dakle najzeleniji grad Jugoslavije, divno mesto. Krenuo sam polako da gledam pored reke Vrbas, da možda uzmem neki plac i da napravim neki kućerak gde može da se ode, gde može da se pošalje društvo, gde može da se druži. Stvarno mi je lepo, negde i okolina i ljudi i sve ostalo, i voleo bih da se tako nešto dogodi. U svakom slučaju, otišli smo tamo zbog trke sa preprekama For Falcon, zbog koncerta Beogradskog sindikata. To je sve bilo u jednom danu, u ovom danu koji ćete uskoro videti. I eto, da se prebacimo sada kadrom tamo, opet smo se smestili pored reke Vrbas na vikendici, opet smo tu počeli dan i otišli naravno u Kanjon, znači to je restoran dosta blizu te vikendice, na doručak, oni u štipci i ono ludilo, jezda je seljački stond, ali ne želim to da propustim. Masna hrana, srpska, ona stara, to je to, uživajte. Ništa nije toplija nego pre mjesec dana, bukvalno. Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u Banja Luku. Došao je dan trke Run for Falcons na Kastelu. Došao je dan koncerta Beogradskog sindikata. Uživajte u ovom danu. Znaš, kad neko mjesto veže za neke lepe stvari koje voliš tu, tako ja vezujem Banja Luku za Vrbas, za ovaj pastirski doručak, ove uštipke i naravno za moje prijatelje. Pa neće živi da izađemo odavde, a? A neće ribice ove male, pa ove velike parčiće sam bacio, nego će ove male, sitne. Kako misliš da pecaš bez mamca? Samo mi to objasni. Kako misliš da upecaš sad? Ja samo mislim da ti ne hrani, mislim da pecaš kao ti. Dobro, postoji sportski ribolov. Ovo je samo prljanje od reku. Vidiš da klopaju, vidiš da se svađaju. Ne znam baš, tužit ću te gradonačelniku. Onda smo stigli na centralni događaj posle toga, došli smo malo da obiđemo pre svega kakve su te prepreke, kako izgleda Kastel kad su ga prilagodili, i onda smo naleteli na neka poznata lica, znate i sami iz mojih klipova ili ne znate, sve zavisi u kojoj meri pratite. Ako ne pratite u dobroj meri, Instagram, Vuk1Vuk, zapratite, dosta toga se dešava tamo, zanimljivo je, korisno je, ja vam to garantujem, a bacite malo pogled koja su to poznata lica. Evo nas na licu mesta, ekipa je tu. Pogledajte ovaj Noko šator, kakav je, čoveč. Noko je najbolje preduzeće za energetsko piće i to se dokazuje svuda, na svim tržištima. A vidi ovo, brate, da ne fali drveta ovde u ovim krajevima, to se vidi, brate, to je bilo ca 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 ca. Nismo spremni. Tako nismo. 14. grota na sat. Dobre. Da ne bi zaboravili ovaj momenat. Daćete mi jednu kutiju ladne vode. Bravo, bravo, bravo. Bravo, Saro!
E sad, jedna stvar koja se desila na tvrđavi kako sam došao, jedna stvar koju sam shvatio. Ova cijela naša priča koja sad ima 50.000 ljudi, u stvari ima odjek kao da je recimo 200 ili 300.000 ljudi. Ja prosto nisam mogao da verujem da manje više svaka osoba koja je protrčavala tu me pozdravila, gde si Vuče. Toliko mi je ljudi prišlo da se slikamo, da se upoznamo, da popričamo malo, samo da mi da podršku i to je ono što vam pričam. Mi smo društvo superhumana koje se sad gradi i koje će jednostavno da se nadogradi. Prvo svako za sebe, a onda i svi ono zajedno, jednostavno ćemo da dostignemo ogromne visine, nekako to osjećam. Recimo da je tri put više ljudi prišlo meni nego što sam ja to mogao i da se nadam, da očekujem. Tako sam se dobro osjećao u svemu tome jer znam da širimo tu dobru priču, znam da širimo dobru energiju i onda kada vidiš na ljudima deo te energije koji ti daju, dolaze da ti vrate, onda je to strava stvar. I onda su došli burazeri iz Beogradskog sindikata na tvrđavu, kasno su ustali jer su kasno došli i došli su bukvalno samo na taj dan da odrade koncert, tako da smo se potrudili da se podružimo, eto, da budemo što više zajedno u toku tog dana. Prošetali po tvrđavi i otišli do kafančuge, neke preko puta, ono, sa druge strane Vrbasa. Neka ekipa je tu slavila 15 godina odlaska u penziju, to je bio šov, mnogo je bilo smešno, a i ono, nama je bilo gotivno mnogo, vidjet ćete i sami kadrova odatle i onda u nastavku smo otišli na trening da izbacimo i tu tešku hranu i da se prokrvimo da odemo na koncert, tako da eto iz tog segmenta dana gledate sad klipove, uživajte. Vidi kako pušku ima čovjek, greota da ne bude u logu. Vidimo se! Ćao! Vidimo se, budite dobro. A i ovdje delo je da me manje. E, odo pitate u momka gore konobara, ovdje, dole ne mogli ulaziti. Reci, oni su međunarodne zvezde. Strani bez. I kaže da dobri smo sa Devitom, brat. Koliko godina? Kako je to fotoaparat sa frizurom? Brate, a meni još uvijek uštipce stoje ovdje, ako uđem u pretklom bacit ću peglu, brate. Sad će Boško pojede za mene. Ne jede meso, ali kad mora, brate, kida za ekipu. Dobro smo ga zaseli u kafani. Banja Luka je jedno od onih mesta gdje god sedneš na klopu, sigurno će da bude dobro. I to u Srbiji imaš trip sa roštiljem, to u Švedskoj, na primjer, sam provalio da sa svim stvarima, gdje god da sedneš da jedeš strava je, a ovdje ono, meso je nikad jače. E sad, pošto je svaki dan sportski dan, to pre koncerta treba izbaciti, treba napraviti trening, brate. This is the place, my man. Opala, volim kad se vrata ovako otvore, da znam da sam nešto zaslužio. Vidi ga, Đole. Brat. I Ksenija. Isto brat. Gdje ste, a? Pa nije lako naći vas, da? Ali dobro, znači da najjači opstaju. Dobar dan. Doktore, iskreno, otišli bi sprat gore da Miro nema ovakav glas. Ima koji da nasledi, Jim, čoveč. Evo, od malena se uči šta se radi. Da. Ko je ovo, Gudmundsen? Evo, pošto sam ušao kao seljačina sa prljavim nogama, sad ću lepo i da obrišem, brate, da. Seljačina ušao, razumeš, ko u Dunavskoj, ko u prvi tim, ono kao ro. Ne, može. Yeah, boy. Lepo. Da su Đole i Ksenija iskusni takmičari, svedoče ove majice, gledaj, brate, ovo. Ovo je sve sa po jednog takmičenja. Nisam jedini koji živi taj život. Thank you.
verovatno najteži sport koji može biti. Pogotovo najteži da se ostane u formi, jer nema šanse ako ne daješ 5 sati dnevno suvog rada da ostaneš u formi. Ne postoji opcija. Ni da napreduješ, ni da se održiš. Verovatno nit malo da propadaš, nego mnogo propadaš odmah. Brat Đole mi je upravo otkrio kako mogu da podignem svoju kilažu bez da je nešto dižem. On se meri uveče. Staneš na vagu uveče, lepo ono ceo dan sabiješ u sebe, strpiš se malo ako ti se ide u klonju i to je to. Eto kako brat ima 95 kila. Idemo bre, idemo, sad će ja vidite. Da se ide na koncert, brate, koncert života. I eto, videli ste Jim kod Đoleta i Ksenije, videli ste i sami kako je bila bleja u toku dana. I onda smo naravno opet poleteli na tvrđavu, taman je bila gotova proba, trebalo je sve da počne. Došli do backstage i opet se za mene dešava. Ja sam mislio sad smo ispucali to, ljudi su mi prišli, slikali smo se i to je to. Međutim, kao da su sad neki novi ljudi došli na tvrđavu i opet ono, slikanje, upoznavanje, gotivno. Stvarno moram ljudi još jednom da vam kažem hvala. Verovatno da sada stotine vas koji ste bili tamo i koji ste uopšte bili tu negde usput do ovih 50.000 gledate ovo i fazonu ste ono kao pa da, to je to i ja vam kažem pa da, to je to. Hvala vam mnogo, stvarno iskreno sam se obradovao pre svega tome što je toliko ljudi dalo podršku i drugo stvarno iskreno sam ponosan na celu ovu priču i uopšte mi nije porastao ego, uopšte se nisam nakurčio zbog svega ovoga. Naprotiv, ono, još sam ponizniji i zahvalan sam i vama, zahvalan sam i nebesima i svemu što sam uhvatio ovaj tok i što sam ušao u ovu priču. Ovo je stvarno za mene nešto baš veliko i jako sam ponosan i na vas i na mene i na sve ostalo. Uglavnom, eto, ko nije bio na koncertu Beogradskog sindikata, ko je promašio sada Kastel, ko je promašio prethodne prilike, 11.6. Tašmajdan u Beogradu, to je prava prilika da se odsluša sindikat, to će da puca sve, bukvalno, verovatno da će da bude najveći koncert posle arene ikada i eto moja topla preporuka, pogledajte sada kako je to bilo na Kastelu iz mog uma. Beogradski sindikat! Let's go.
siće, siće, rulja, zora, se odvrta. Pardon, mora, ovdje kuje, glasa gora. Boži ruka, vraća, suda, jaka, se zime. Ti skuša da priče, alto, jajce, oto, zime. Balkan, Bosna, tiki me ovdje, banke, sletova i parola. Jugo, srne, nisi bolje. Jeste vidjeli koliko je dobro i koliko je nekako Kastel prava stvar za to. Jedva čekam sljedeću godinu, opet trka sa preprekama, opet će da bude neki koncert, bit će strava. I eto, sad za odjavu ovog klipa, nisam u fazonu da ga odjavim odavde iz kancelarije, niti se tu dešavalo, ali jednostavno morao sam da vas provedem kroz ovu priču na dobar način. I eto, da još jednom iskoristim priliku da vam se zahvalim, da vam kažem da sam ponosan i da gledate 50K specijal za koji dan. A sad se vraćamo na lokaciju da odjavimo klip. Evo ga, dan posle, drugari. Bilo je najjače, videli ste šta se tu događa, videli ste celu podršku, videli ste koliko mi je ljudi prišlo. Hvala ti, Banja Luko. Hvala ti na svemu, stvarno se uvijek lepo provedemo ovdje i šta god da se desi, ranije sam umeo i malo više da popijem, sad je to 2-3 piva onako da se isprati akcija, ranije sam umeo i više i uvijek me ovaj vrba svadio, a sad onako, to je to. Hvala vam drugari što ste bili uz mene u ovom vlogu, to jest uz nas, nama je bilo nikad jače. Hvala ti Banja Luku, sigurno mnogo vas iz Banja Luke gleda ovo, to sam se uvjerio juče i prekjuče. Iskreno iznenađen sam, barem 3 puta više nego što sam očekivao. Pozdravljam vas drugari, binđujte malo po kanalu, ja da se bučnem i u kanjon one uštipke jer se to ne propuštam.